Čekaj, misliš da kradu naše motore? Da. Recite ljudima gotov rat. Ubeš ti siguran da je ovo to taj put? Udario junak na junaka. Ti si imao mali eksident juče. Njokačice. 1-2. Evo vam ga, mi smo jeli. Pojela si Bambija! Dobrodošli u Poljsku. To je ovo valjda. Ispao ti motor iz džepa, a? Pao je dogovor. Viš, i oni imaju Royal plave autobuse. Dobrodošli u Zakopane. Nalazimo se u samom podnožju planine. Mesto Zakopane. Idemo da jedemo nešto, gladan sam. Nešto tradicionalno, planinsko. Neki Highlander. Ajde sad ćemo da vidimo šta ćemo. Od svih tradicionalnih restorana u Zakopanema, mi smo ušli u restoran za stupid turisti. Koji nema internet, ima samo jedan WC i neko jedan muški, jedan ženski, samo jedan. To je moderno sad za unisex, to ti je svuda. A nema ni sapuna za ruke. Nema ni sapuna za ruke. I umjesto da jedemo pirogi ili nešto drugo tradicionalno poljsko, mi jedemo neke burgere. Jezda izgledaju ružino oko, ali su zato neukusni. A vrhunac kuminog izbora je bilo rebarca. I svi smo očekivali da se malo... A ona je dobila rimfleisch. Totalno bezukusno, neslano, ljutavo. Moj rimfleisch supe je mnogo bolji i ukusniji. Pa je morala da uzme od Peđe kobasicu. Beba je sad raspoložena pošto je uzela od Pepea kobasicu. Inače, pre 2 minuta je ujedala ovde. Čekaj da vidim tu Peđinu kobasicu. 20 cm kobasicu. 25. Čekaj da vidimo, momci su za drugim stolom. Momci, kakva je hrana, momci? Kobaja do... Odlično. Peđa, kuma je uzela tvoju kobaju. Kao i uvek. Idem da nastavim da jedem ovaj burger. I imamo još 4,5 sata vožnje do Vroclava, a sad je 4 sata, mi pre 10 u Vroclav stići nećemo. Evo, posle ovog restorana i svega, kad ideš sa ćerkom na put motorom, ona traži plišanu lutku ovoliku. I kako ja sad to da stavim na motor? Širlica. Shaun the ship. Pa ja sam se šalio. Nisi. Pa jesam, gde to da stavim sad? Znači sad na motoru i gitaru, i sve stvari. I širlicu, ajmo ovo bude bliže. Znači... Shaun the ship. It's Shaun the ship. Je li ovo normalno? Šta? Fali ti još 1 metar gore. Fali mi ovdje za još jednu lutku, a? Tate, ali sigurno dobro? Sve dobro, sve ću. Kupi i stavi za kumu. Da li on zna šta hoće? Ne, ovo je ispred. I evo, izvučimo se iz Zakopana, turističkog mesta. Gužva je neverovatna. Tako da mnogo vremena treba za ući, a i za izaći. Pozdravljamo se sa Zakopanama, zimskom prestonicom Poljske, gde je skijanje obaveza, a rakija protiv smrzavanja nacionalni sport. No nije uvek bilo tako idilično. Tokom Drugog svetskog rata Nemci su se lepo smestili u Hotel Palace, koji je pretvoren u Gestapo centar za ispitivanje. Verovatno jedino mesto u Zakopanama gde gosti baš i nisu uživali u pogledu.
Mi nastavljamo dalje, put nas vodi pored Krakova, grada koji je nekada bio prestonica Poljske. Ako vas put navede tamo, nemojte propustiti rudnik soli SOA sa 300 km podzemnih tunela, muzej Oskara Schindlera, mesta gde su se hrabrost i humanost isprepletale sa užasima rata. I naravno Auschwitz, mesto koje svedoči o najmračnijim poglavljima istorije, ali i o snazi ljudskog duha. Ako vam sve to postane previše ozbiljno, Vavel Zmaj je tu da vas podsjeti da čak i u Krakovu zmajevi bljuju vatru i to po rasporedu, da se zna kad je pauza. Stavili smo mečku unutra, evo je. Stomak, nije mečka nego je širlica. Samo da šipnem i jedan od omiljenih crtanih filmova. Natankali goriju još 3 sata vožnje. Gde su mi ključevi? I idemo! Sunce se polako spušta, dok drum ispred nas postaje sve mirniji. U našoj traci gužva se raspršila, ali zato iz suprotnog smera kolone kao da nikada neće stati. 1. maj je. Izgleda da smo ovoga puta izabrali pravu stranu puta. Stigli smo u Vroclav, ispred hotela, pokušavamo da nađemo gde je ulaz. Uspeli smo da nađemo gde je ulaz. Nećemo tražiti kao prošli put. Nećemo tražiti, mi smo u 2 različita hotela, ali smo u istoj zgradi. Šta imaš, prijatelju? Imam baštu. Imaš baštu? Čeži? Ovi idioti se smeju, šta? Ma jok, bre, to se ljudi smeju. Slavuj. Ajmo, spakujemo stvari do hotela. Imali smo situaciju. Provalili smo da nam je neko možda stavio neki AirTag. I to Vratio nas je od pumpe i Slovačke. I Slovačke, kad smo uzeli u Poljsku. Od 1. Od pola 2 do sada, do ovde. A kako je moguće da se sad kad smo ugasili... Ne znam. A ne možemo da ga nađemo. Ne možemo play sound, not reachable, da. I neće play sound. Nadam se da je bug. Malo čudno, to viš kako se po parkingu šeće. Pa to nismo mi bili. E sad, da, nismo mi, da nije to samo poprimilo od... nekog drugog iz hotela. Ništa, zaključali, osigurali, svezali, izvadili stvari. Ništa, ja ću na svaki sat tebe da budim time. Dobro, sad ćemo da se podelimo za stražu. Može. Ko će od 4 do 6 ujutru? Kum će. Kum će. Kum se budi rano. Može. Kume, tvoje dežurstvo je od 4 do 6 ujutru pored motora. Ja tamo ne mogu da spavam, jedan, ja ću prvi. Ja ću drugi, ajde. Aj, ti ćeš od 1 do 5. Ne, od 1 do 4, on će od 4 do 7 i tamo kad svane, onda... To je to. Onda kuma ustaje. Koliko smo prešli? 530 danas, 530 juče, neverovatno smo podelili kilometraž. Ja još 1000 za vikend. To se ne računa. Znači, duplo. To si nabijao kilometražu, inače Darko je nabio kilometražu 2 dana pred put da bi uradio prvi servis na 1000 km. Da bi išao. Da. Kad se hoće, sve se može. Izgovora nema. Volja je važna. Ajmo da nosimo stvari. 3. dan puta. Vroclav. Bili smo došli kasno. Bili smo u panici oko praćenja lokacije. Međutim, sve je to dobro prošlo. Sada idemo u sami centar grada da se prijavimo. Kad stignemo, objasnit ću detaljno šta se dešava i zašto smo ovdje. Inače, Vroclav je 4. po veličini grad u Poljskoj. Imamo nešto malo preko 600.000 stanovnika i smatra se jednim od najlepših gradova Evrope, poput Praga, Salzburga i ne znam, Gdanjska. Ja sam bio prošle godine ovde, par dana, mnogo mi se svidelo, saznao za ovo dešavanje. Ovo je moja gitara,
Darko je nosi, ispašće će ti nešto iz levog džepa ako imaš, nije ti zaključen. I zaboravio sam da kažem da je danas 1. maj, praznik rada. Parking za motocikle. Vroclav, gradski trg gdje smo parkirali motore. Prvo što smo naleteli smo na drugove maršale, oranže, Bad Catove, Angele i ostale stvari. Sada idem da se prijavim, da polažem audiciju, da sam jedan od upravo sam se čekirao. Lutnica oko mene napravljena iz samo jednog jedinog razloga. Kako izgleda grad, kako izgleda atmosfera? Grad je mnogo lepa, ljudi, kako hoćeš, atmosfera je divna. To ti je muzika, čoveče, ono oplemenjuje ljude. Prolazimo upravo pored najstarije kafane u Evropi. Ne liči na kafanu. A ti voliš kafane? Ne. Ne. Kako se sviđa Vroclav, atmosfera ovde? Prelepo je. Mnogo je lepo. Ja vas nisam mnogo zeznuo? Nisi nas uopšte zeznuo. Ćao! Super! Dzięki! Inače, devojka nas je zamolila da je slikamo, ja sam nagovorio Darka da okrene kameru da uradimo selfie. Ali, devojka, raspoloženje je na nivou svuda. Thank you! Tako da je više nego lepo ovdje. Sad se nalazim ispred stage-a koji se zove Tvojih 5 minuta slave. Možeš, dođeš ovde, namestiš se i odsviraš svoju ili neku pesmu pred velikim auditorijumom, da te čuju, možda i postane neko od njih zvezda. Dve devojke sviraju ukulele i da čujemo kako to zvuči. Lay there, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand. Sad smo došli jedan deo iza trga gdje se prodaje sve i svašta od starina, što bi se rekao, antikviteti. Cen ili ten? Možda brojiš i na srpskom slobodno. Ja se prebacim kad negdje dođem, gotovo. Ja se duboko izvinjavam. Šta je bilo? Plastika ispala. 22, to ti dođe... Isplati se pidžin. I ljudi su počeli da naviru. Pali gasne svetiljke i to ručno. Idemo da vidimo najlepši zaozak sunca u Poljskoj. Gdje oči šljekaju tam gitare? No, on konstantno, neće popustiti kad počemo pustiti. 6 € je kafa. Pošto nema sunca, gledamo zaozak tramvaja i izlazak tramvaja u isto vreme. Lepila kamera. Što si uradio? Wrocław miastem gitary! Wszyscy w górę!